Dobrodošli, dragi moji, na kanal Aurorine kuhinje. Danas ćemo da napravimo nešto prelepo, nešto što su naše bake pravile još davno, a to su knedle sa šljivama, prave domaće knedle. Zato ostanite sa mnom u nastavku videa i pogledajte. Pošto ja pravim manju meru, znači ovo je pola od cele mere, ja sam uzela nekih 4-5 krompira, možda nekih 400, nema ni 500 grama, 400 grama krompira. Spremila sam oko 500 grama brašna, 15 komada šljiva, 50 grama putera, 2 jaja, malo soli i nekoliko kašika, 2-3 kašike griza. To nam je potrebno za testo. Prepržit ćemo prezle nekih 200 grama, 150 grama putera i nekih 80 grama šećera. Prvo ću da oljuštim krompir i da stavim da se skuva. Isecite ga na sitne kockice i tako će pre da vam stigne nego da kuvate ceo krompir. Ovo je stvarno jedan prelep slatkiš. Ja pravim svake zime, znači obavezno stavim šljive u zamrzivač. Moja porodica, svi vole. Tako da vidjet ćete kako su one stvarno sočne. Najlepše vam je kad su vam šljive u zamrzivač, znači one vam tad puste sok i budu vam onako sočne unutra. A takvi treba da budu. Dok sveže šljive kad kupite budu vam tvrde unutra, žilave. A najbolje je znači da stavite u zamrzivač, da se strpite i onda preko zime da ih pravite. Sad ovako samo na sitne kocke da bi se što pre skuvao. Evo, krompir se skuvao. Sad ću da ga izgnječim kao krompir pire da napravim od njega. Možete i sa onim ručnim ako imate ili mikser, svejedno. Ovde stavljam jednu kesicu vanilinog šećera, malo soli, pola kašičice soli i onu kockicu malo od putera. I to sve dok je ovako vruće, da se lepo istopi, jer je kao pena. Vidite kako je lepo. Samo malo da se prohladi, da možemo da mesimo, zato što je vruće. I onda ćemo da stavimo brašno. Malo se prohladilo, stavljamo 2 jaja, stavljamo nekih 5 kašika griza. Ako nemate grizu, može obično brašno. I stavit ću za početak malo brašna, pa ćemo onda da mesimo. Ovo testo treba da vam bude lepljivo, jer tako treba da bude. I sad dodajete brašno. To mora da osetite pod ruku. Ne sme da vam bude baš previše mekano, ali ni tvrdo. Eto, ja više neću da dodajem brašno. Jer će one posle da vam budu mekane, ukoliko je testo mekano. I slobodno što je ovako lepljivo, ništa, mi ćemo posle da stavljamo brašno, pa ćemo da pravimo loptice. Loptice stavimo malo brašna, da nam se ne bi lepile za ruke. I sad sve zavisi kolike vi hoćete. Rastanjimo. Ja rastanjem tanko, da mi to testo ne bi bilo mnogo debelo. Pa ako imam viška, ja skinem, jer volim da mi budu manje. I sad spojimo lepo, oblikujemo lepo lopticu i stavite ovako lepo na brašno. Samo nek su vam ruke uvek u brašnu i neće da vam se lepi testo. Jer to tako i treba da bude. I uvek malo sipajte brašnu u vanglicu kad kidate ove loptice, čisto da vam se ne lepi. Vidite kako je to mekano. Sad ćemo da stavimo da propržimo prezle na puteru, da nam to bude spremno. Ja volim da imam više ovog, zato ću više da napravim, jer mi volimo dosta prezli. To morate na tihoj i laganoj vatri da vam prezle ne bi zagorele. Čim se otopi, stavit ćemo prezle.
sad mogu da stavim prezle. I sad ih lagano pržimo dok one dobiju lepu zlatnu žutu boju. Kad ih upržimo, onda ćemo da dodamo šećer. Prezle treba da vam budu spremne. Kad vi kuvate knedle, onda ih odmah ubacujete u ovu smesu. Non stop morate ovako da mešate ovo. To nam je gotovo. Stavit ćemo šećer kad se malo samo prohladi. Sad ćemo da kuvamo naše knedle. Stavila sam više od pola šerpe vode i stavite malo ulja. I sad možemo da ih stavljamo polako. Ne sme baš voda mnogo da vam bude jaka, ova vatra. I sad ih spustamo lagano. Nekih 7-8 minuta kuvanja, ne više. A čim isplivaju na površinu, minut, dva i sklanjamo ih. To je sasvim dovoljno. One ne smeju da se prekuvaju. Evo već vidite kako su krenule polako da izlaze na površinu. Kad izađu gore, minut, dva još sačekamo i onda ih vadimo. Onda smo sigurni da su kuvane. Sad stavljamo šećer u prezle. Vi stavljate po ukusu koliko vama odgovara da bude slatko. I to je spremno. Evo sad ove prve koje su izašle, njih mogu polako. Znači, ocedite ih ovako ovom rešetkom. I odmah ih ovako posipate. Da se te prezle zalepe za njih. Tako, jer one su vrele. I stavljamo ih u pekač. Ja najviše volim dok su vruće ovako da jedem. Pogledajte kako su samo one lepe. I malo vanile. Sam zaboravila da stavim. Možete i ovako preko njih slobodno da stavite. Pogledajte vi ovu lepotu. Stavit ću malo prezle. Ja moram jednu da probam. Ja volim da ima dosta ovih prezli. I sad ćemo da isečemo ovo jedno. Evo, pogledajte kako je lepo. To je prelepo. Šljive i onda ovako ja volim. Ovo je nešto najlepše, stvarno. Predivno, stvarno. Ja vama predlažem da ovo napravite vašoj porodici, pogotovo sad kad su ovi zimski dani i kad je hladno. Preporučujem vam od srca moj recept da napravite ove knedle sa šljivama. Toliko za danas, hvala vam puno što me pratite. Vidimo se u nekom novom videu iz Aurorine kuhinje. Ja sada uživam. Savršenstvo. Tope se u ustima.